Ja ću se vratiti na samom početku, na 1. novembar, kada smo prvi put vi ovde razgovarali, kada je ovaj kontejner bio postavljen. I odmah ću vam kažem sledeće. Vaša firma Deneza i Tigar Tire su Pirotu poklonili jedan predivan objekat, jednu predivnu saobraćajnicu koja košta 6 miliona i nekako neophodan je naš izraz poštovanja prema svemu ovome što ste radili, ali i naš izraz poštovanja prema muci vaše koju ste imali sve ovo vreme. Od ledenih dana, pa brojnih problema kada je u pitanju mnogo toga što je pod zemljom bilo, za šta niste znali, do kvarova, onda nešto što se retko događa, to je da se u januaru pali, da se pravi asfalt i tako dalje i tako dalje. Ali ipak evo stigli smo do trenutka kada su krenuli završni radovi i ja vam na svemu čestitam. Na strpljenju, na sekiraciji, na radu po lošim vremenskim uslovima, mi smo bili svedoci ovde i sve to videli. Nešto pravo ste. Sam kažem, evo, danas su u toku završni radovi na izradi asfalta, završnog sloja asfalt betona. Mi se iskreno nadamo da ćemo da danas izvučemo komplet saobraćajnicu. Sutra smo u planu da završimo trotoare, horizontalnu signalizaciju, plan crtanja za vikend, sutra i preko sutra, vertikala ide za vikend i plan je da otvorimo raskrsnicu, ako Bog da, u ponedeljak. Neko prisjećanje na prošlo vreme je dosta gorko, da tako kažem, jer ste nailazili na brojne probleme. Jeste, tako je. I loše vreme, i instalacija, milion i pa kad pravimo ono, kad se radi rekonstrukcija, ja to u šali volim da, da sa kolegama razgovaram, kaže, ne možeš od babe od 65 godina da napraviš devojčicu koja ima 30 godina. On kaže, pa jeste mandal, ti si vrhunski hirurg. Ja rekao, jeste, ali ipak količina botoksa i veličina injekcije od botoksa važi malo i u finansijskom smislu. Znači, tako da u principu možemo da napravimo neku pristojnu od 45 godina šalu da napravimo, ali mlađu ne možemo, to što se šalimo među sobom. Imali smo problema, ali eto, isplivalo je sve. Ja bih samo rekao, još izrazio zahvalnost, hvala na strpljenju svim sugrađanima i nadam se da ćemo u ponedeljak moći ovde da idemo jednom bezbednijom, protočnijom i modernom raskrsnicom. E sad, nije samo raskrsnica, tu je rađeno još dosta toga, vodovodna, kanalizaciona mreža, pa ste onda nailazili na kablove, pa su pucali kablovi, pa je onda, pomenuo sam, upaljena asfaltna baza u januaru kad mu vreme nije, pa se glodarica pokvarila, pa je bilo kišnih dana, ledenih dana i tako dalje. Evo ovako da vam kažem, znači, sama ta... Sumiramo muku. Jest, sama ta niskogradnja, čitava priča i priča vezana za asfalt, sastoji se od stotinak redno vezanih operacija. Počeo od proizvodnje asfaltne mase na asfaltnoj bazi koja ima jednu dvadesetak operacija koje su opet redno vezane i bar jedna da otkaže bilo po tehnološkom smislu, bilo u smislu ljudskog faktora, bilo u bilo kom finansijskom, drugom smislu, bilo kom smislu nešto da zakaže, prvo ta proizvodnja mase. Onda imamo transport asfaltne mase, koji uopšte, prvo ta transportna dužina je nekih 70, 80 do 100 km, koji je opet na granici tehničkih mogućnosti i tehničkih uslova. Onda imamo samu ugradnju asfaltne mase, znači gde opet može da iskrsne milion problema da bi sve to bilo kvalitetno. Tako da je uopšte u ovo vreme izuzetno teško raditi ove radove. I nije to baš ni čudno toliko da to svi, da niko to i generalno i ne radi. Eto, mi smo krenuli u to vreme, obećali smo da to završimo, završit ćemo i hvala vam. U ponedeljak ćemo se videti kada budete podizali ovaj kontejner. Tako da zaokružimo priču. Hvala mnogo na saradnji.